Veče. U maloj sobi sve je tiho. Do prvog otkrića. Ispod kreveta se krije jedna tajna. Jedan ton, samo jedan, i globus se probudio. Negde toplo, negde gde palme, šume, a more peva. Jamajka, ostrvo gde sunce nikad ne žuri. A ovo je Mira. I njen deda, star koliko i more iza njega. Tog jutra je došao jedan veliki auto. 4 cvetića, razneo je na 4 strane. 4 cveta, 4 mesta, prije nego što sunce zađe. Prvo, Dunn's River, voda koja se penje stepenicama, sve do mora. Prvi cvet je pronađen. Sljedeća destinacija Negril. Bele litice gde se sunce odmara, pre nego što zađe. Ponekad najmanji su najhrabriji. 2. Treća destinacija, Crna reka. Tiha kao tajna. Najveći nisu uvek i najstrašniji. Tri cveta pronađena. Pelikan bar. Bar usred mora. Tu žive pelikani i pesma. Neki te dočekaju rečima, drugi pesmom. I posljednji cvet je tu. Neke stvari ne moraju da se kažu. I kad sve dođe na svoje mesto, nastane muzika.
Neki pokloni se ne kupuju, vežu se. Još jedna avantura na zid. Laku noć.